Muzika našeg današnjeg gosta obeležila je živote miliona ljudi širom bivše Jugoslavije. Mnogi su, slušajući njegove pesme, maštali o prvom poljupcu na kiši. Nešto mlađa generacija, koja je i sada u srednjem dobu, upoznala ga je preko Koze Roze, Sanje, odnosno Tanje koja nešto sanja, ili su razmišljali i volili da njihov trotinet iz mesta vozi stotku, pa i 200. Sa nama je, kao što pretpostavljate, Jova Radovanović. Gospodine Radovanoviću, dobrodošli u Niš i dobrodošli u 15 minuta. Hvala i bolje vas našo. Evo, na početku da vam čestitam. Vi ste ovde, dobijate nagradu za životno delo. Više nego zasluženo i napokon stigla u prave ruke. Pa nadam se da je zasluženo. Iza mene dosta toga stoji i raznih putovanja i mislim da smo i ja i moj ansambl doprineli da džez bude slušan gde god smo mi bili. A mi nijedan naš nastup nismo propustili da bar dve ili tri numere budu baš džez numere ili crnačke duhovne pesme. Zato vam verovatno znači što ste ovu nagradu dobili na Niši u Jazz Festivalu. Jeste. Mada sam ja ovu nagradu očekivao iz jedne druge kuće, gde smo možda mu i više dali, ali toliko mi je drago što ova nagrada dolazi kao naša prva ljubav, jer naša prva ljubav kao ansambl bio je džez, Dixieland, sa kojim smo mi počeli, vrlo brzo smo shvatili da je to nekako neodrživo, pa smo morali da proširimo vidike celom ansamblu i da počnemo da sviramo i nešto od čega bi mogli duže da trajemo kao ansamblu. I trajali ste, boga mi, više od 30 godina. Ušli ste u Guinnessovu knjigu rekorda. Pa sa 33 godine smo ušli u Guinnessovu knjigu rekorda i otišli za inostranstvo, gde smo pokušali još da proširimo celu stvar i da postanemo show ansambl. U početku je to bilo smešno, a kasnije je bilo i duhovito. Koje godine onako pamtite kao godine najvećeg uspeha što se tiče benda Sedmorica mladih? Pa ja mislim negde 70-ih, 80-ih do 90-ih je to trajalo. Pa ja mislim da nije bilo na televiziji nove godine na koje mi nismo napravili taj specijalan doček. Naime, mi smo radili ne dočeke kao što se danas radi, nego show program baš namenjen toj novoj godini. Tako da, ono što je nama kao ansamblu bilo važno i kako smo se uopšte obraćali javnosti, a to je porodica. Mi se obraćamo porodici. Prve dve pesme morali su da budu namenjene deci, a onda i odraslima. Da bi na kraju uveli u jedan show program i zapržili tu celu stvar time što smo ubacili dve džez numere. E sada kad ste već spomenuli porodicu, moram odmah da vas pitam zašto više nema TV emisija koje okupljaju porodicu ispred televizije i gde se porodica smeje? Pa ja mislim da to već pitanje nije za mene, nego za ljude koji sad trenutno rade. Mislim da to sve zavisi od urednika. Sve te stvari su instant. Traži se danas za danas. Mi smo ansambl koji smo pripadali jednoj generaciji koja je to sve što htela pripremala unapred. Jer ništa ne može tako instant da se brzo spremi kao što je, na primjer, jedan show program. Show program iziskuje jednu predanost, jedan rad, ozbiljan rad. A što danas toga nema, ne znam. A šta vi sad gledate na televiziji? Kada ste poslednji put pogledali onako dobar program? Pa ja mislim da sam od onih, ja sam televizoman. Kao i svi ostali, okrećem programe, ne bi li pronašao program koji meni odgovara. Naravno, sad to više gledam ne bi li ih video iz više programa gde bi se zadržao.
teško je pronaći program na kome ćeš da se zadržiš, ali i naći se. A što preskačete na televiziji? Šta preskačete? Pa sve ono što mi se ne sviđa. Da. Sad bar ima tih programa dosta, okrećem. Ali, naravno, u programu pronađem otprilike ono što bi se meni svidalo. A kad hoću da vidim nešto specijalno što mi se sviđa, onda odem na YouTube i potražim ono što mi odgovara i što, na čemu bi se zadržao. A da danas radite show emisiju koju ste radili 90-ih, koga biste pozvali u emisiju? Pa, u to vreme, kada smo mi radili tu taj kultni program 7+7, a bilo ih je, budite uz nas, Cirkus 7 mladih, to su sve serije u kojima smo mi, mi smo se uvek obraćali na isti način. Ovo muva je ponovo dosta. Jeste. A kao tenis, čast ode kod vas, čast ode kod mene. Tako da je odnos prema porodici uvek bio cilj. A programe koje smo radili, uvek smo želeli da kao goste izaberemo ono što je najbolje trenutno. Svako ko je u to vreme nešto vredao u bivšoj Jugoslaviji, on je morao da prođe kroz program 7+7. Koga biste sad zvali? A bilo je tu raznih, sad ću vam reći, od fudbalera, preko operskih pevača, preko najboljih bendova, preko pevača koji su u to vreme bili u Zenitu. I to je bio jedan širok spektar ljudi koje smo mi pozivali, ali morali su da imaju određenu vrednost da bi zavredili da učestvuju. Pa čak to je bilo i kultno. Ako si učestvovao u programu 7+7, znači da vrediš nešto. Malo pre kad smo pričali pre emisije, govorili ste da je najvažnije da se tokom radnog dana nasmejemo. Koliko se danas ljudi smeju i zašto se manje smejemo nego ranije? Pa zato što se ne insistira na tome. Danas je važnije napraviti neku spletku nego nasmejati čoveka. Ja još dok sam bio klinac, meni je bio, dok ne nasmejem svoje drugare, nisam ništa tog dana uradio. Pa čak i Chaplin, koga izuzetno cenim, je rekao, dan bez smeha je propao dan. Danas se ne insistira na tome i slabo ti urednici televizijski insistiraju na smehu. Najverovatnije zbog toga što je smeh vrlo nežna biljka i ona mora se gaji. Mora dugo da se gaji, da se bude pažljiv prema njima, da bi onda jednog dana i procvetala. 33 godine benda Sedmorica mladih uopšte nije bilo lako, to je jedan čitav radni vek. Jeste. Koji ste proveli u jednoj firmi sa jednom ekipom. Jeste. Jel dobio neko od cele te firme nacionalnu penziju kad smo već kod tolikih godina? Nažalost nismo, ali to već nije Nikod u moje vas. Nadležnosti. Dobro, evo nagrada za životno delo. Pa dobro, ali stara ljubav, džez. Da. A ovako nevezano za Nišvil, koncerti uopšte kako vam izgledaju i nastupi danas muzičke scene u Srbiji? Pa šta da vam kažem? Ja sam nostalgičar. Kad je u pitanju muzika, vraćam se uvijek na ono vreme, 80-ih, 70-ih godina prošlog veka, kada je bilo jako mnogo bendova, ali niko ni na koga nije ličio. Svi su imali svoje mesto u toj bivšoj Jugoslaviji. Danas čini mi se da nije tako i danas bendovi liče jedni na druge. Nema niko svoj izraz. I to mi smeta. A kako se osjećate kada čujete dečije pesme koje ste spremali pre 40-ak godina kako ih danas puštaju klincima? Pa mogu da vam kažem da sam, dok sam bio u ansamblu, nisam imao tu slobodu da, jer kako se ansambl odredi, to je pravac i tako mora se ponašaš. Kad je ansambl prestao da radi, kad sam nastavio, nisam se pomerio da tu prestanem i ja, nego sam hteo još nešto da uradim i uradio sam seriju Povuci ručnu.
Međutim, tad se otvorio prostor da mogu sam da odlučujem i onda sam prihvatio one pozive iz dijaspore daleke, a to je Kanada, Amerika, Australija. Jer odlučiti se na jedan takav put moraš da imaš minimum 25 do 30 dana. A ja dok sam bio ansamblu to nikad ne sam imao. E tad kad sam otišao na ta gostovanja u tim udaljenim mestima, sretao sam ljude koji su rekli, ja sam podizao decu na pesmama koje ste vi pevali. To je divota jedna, kad Kockica, ja i tu su još ljudi, sad ne mogu se setim trenutno, znači ljudi poslije toliko godina oni čuvaju te pesme da bi svoju decu na taj način animirali. Jel, ja ne znam ko su sada ti ljudi koji brinu o dečijim pesmama. U to vreme su bili Duško Radović, Ljuba Ršuma, koji su pisali fenomenalne, pa i slavni astronauti koji su leteli na druge planete, prvo su sedeli na nošama, a onda su seli u rakete. Pa to je divota jedna. Pa to moralo bi, morali bi da malo više brinemo o ovima koji su još na nošama, ako mislimo da pa budu jest, kako treba. Jest. Imate unuki, ali možda možemo da očekujemo da spremite neku novu pesmu za njih, pa da imamo da pustimo deci nešto novo iz repertoara. E, sad se stvar okrenula. Ne zabavljam ja njih, nego oni mene. Znači, oni su preuzeli ulogu zabavljača. Dobro. I što je lepo. Jeste. Divno. Kada oni su preuzeli ulogu zabavljača i vi ste divno zabavljali mnogo ljudi i sa bendom, ali posle i u samostalnom radu, ali ne možemo da razgovaramo sa vama, a da ne pomenemo i onaj razilaženje benda, da ne kažem raspad koji je mnogim ljudima teško pao. Pa ne, jeste, neko bend simbolično se nije rasturio zbog toga što je to tako hteo. Raspad Jugoslavije učinio da se mnoge stvari, mnogi brakovi rasture, pa onda čak i kraj jednog takvog ansambla. Vi ste nekako i simbolično jedan od poslednjih nastupa imali početkom 90-ih u Sarajevu. Jeste, nažalost, osmice u Bosni, gde je bio gost mi, Vala Tereza Kesorija, ne znam ko je još bio, tako da su to bili otprilike poslednji nastupi koji su. Vi ste aktivni, evo, do prošle godine imali ste i opet deo u glumačkim vodama sa pokojnim Vlastom Velisavljevićem u remake-u Kamionđija. Yes, tu ste baš onako obradovali ljude. Mogu da kažem, iskustvo sa pokojnim sad već Vlastom Velisavljevićem, to je čovjek koji je bio 94 godine, na setu i se 12 sati radilo. On je barabar čovjek u 94 godina izdržavao sve to fenomenalno. Ja sad razgovarajući samo kao što je ovaj kamerman vaš, govorim s njima, pa je nemoguće da jedan čovjek toliko dugo izdrži. Kaže, ko je? Pa prošle godine smo snimali, on izdrži 12 sati i posle toga sedne u kole 60 km vozi. Da, neverovatan je čovjek. I tako, eto, Tika Stanić, glumac, Vlasta Velisavljević i ja, scena se jedna snima u kafani. I sad, normalno je onako, dok ljudi nameštaju svetla, mi se dogovaramo, preslišavamo se tekst i sve to. I sad, u jednom trenutku, Vlasta se nagne prema meni i kaže, jeli, kako se ti zoveš? Ovo je odlepio. Vlasto Jova. Ma jedi govna, bre, kako se zoveš u seriji? Uvijek je bio za smeh i uvijek je gledao tu stranu života. Mada je čovjek jako dugo propatio i bio tamo gde je bio. On nema trunke zla u sebi. Nije imao. I mislim da je to osnov da čovjek što duže živi. Da nema zla u sebi. Zabavljali ste nas pesmama, glumom, emisijama, ali uspevali ste to da radite i bez reči. Koliko vam nedostaje pantomima? Pa, prvo da vam kažem, posle toliko godina rada,
Mislim da je pantomima vrlo jaka stvar. Moje iskustvo je neko, koliko god da je dobar tekst, kad ga čujete drugi put, treći put, već je to... Pantomima je ta koja traje u nedogled. Najvjerojatnije zbog toga, ako je naravno dobra i ako izaziva to, uvek je na neki način ista, a u stvari drugačija. Gospodine Radovanoviću, kad smo kod pantomime, vi ste ostali onako zapamćeni po onoj vašoj zamišljenoj kucaćoj mašini. Kako ste to vežbali? Koliko vam je to bilo? Pa, pisaću mašinu, što mi se svidelo, to je u stvari u originalu izvodi Jerry Lewis. Dobro. Meni se to jako svidelo i onda sam predložio mojim drugovima da ja tu pantomimu skinem, odradim. Oni se nisu složili s tim. Naravno, ja sam to uradio za vrlo kratko vreme, ali ta numera je postala numera tek posle 10 i 20 godina. Kako je to išlo onako malo rukama? Možete da nam pokažete samo? Da, to je to. Gospodine Radovanoviću, hvala na ovom podsjećanju i hvala što ste bili naš gost. Uživajte u Nišu. Hvala i vama, sa velikim zadovoljstvom. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.